Gospodom, pravo ste, organizacija nula. Nemojte da im ćutite, ljudi. Sve dok ćutimo, ovako će da bude. Samo im trpite. Nije na mestu. Nije na mestu da neko bolestan čeka 4-5 sata. Tačka. Ovo je organizacija za mene nula. Izvini. Koliko doktora rade? Tri. Tri. A gore rade šest. A ovde je gužva, a gore nije gužva. U Pazaru. E pa ne znam, ona me isterala. I što bi... Ali ja volim kad mi staraju. Trebalo bi da ima, da ujutru dolazi čovek i da uzima broj i da sedne u auto... Imate li i... vi broj? Koj... Jeste dobili broj? Ne, niko nije dobio. Niko nije dobio. Broj bi trebalo i sedne u auto i izlazi sestra i proziva broj taj i taj ulazi, a ne da čekamo ovde 4 sata. Evo ova gospođa me zvala. Da znate. Vi ste zamoljeni zbog nje sam došao. Zamoljeni ste da dođete da prenesete ovo. Organizacija je mnogo bitna. Sve pohvale za zdravstvene rade. Epidemije da im rade dva doktora. Ali organizacija je zamoljeno je, bitna, ne zamoljeno može je da ceo grad da dođe da na tri doktora. I da čekamo tu lice kakvo mu je, ali kakve su nam noge. Ne možemo da stojimo. Do sad 4 sata, a pitanje je koliko sati ćemo da čekamo. Pa još 3 sata moraš čekati da dođemo na red.